rekao tačno da mora da bude svako prilistavanje napeto, teško, sa političkim temama, uopšte ne mora. Život, zapravo realan naš život, čine neke sasvim drugačije teme. I praveći danas tu analizu koju najšire zovem da li se život u Beogradu vraća u normalu, u Srbiji, generalno, nekako nemam boljeg sagovornika na tu temu nego Đorđa Pavlova, odnosno Ćoku Kortino, kako ga svi i dalje znaju. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Hvala na pozivu. Jel vam smeta to što vas i dalje znaju kao Ćoku Kortino? Ne smeta mi uopšte. Ja sam u početku, kad sam dobio taj nadimak, pokušavao ljudima da objasnim da se ja ne prezivam Kortina, ali to uopšte nije mi polazilo za rukom. I onda uopšte to ne negiram ako me neko misli da se prezivam ja, Đorđe Kortina, to je to. I sad se to primilo i nećemo da menjamo ništa. Kako je došlo? Kako je taj nadimak nastao? Davnih godina, kad sam ja počeo da radim manekenstvo u grupi Aleksandra Joksimovića, muški deo ekipa imao je razgovor nekakav sa jednom novinarkom za Sport i svet. Da se ta novina tako zvala, mislim da je Kuća borba ili Novosti, već nije ni važno. I tad je bilo u Srbiji celoj jedan podlistak je bio tabloidni i to je taj podlistak Sporta i sveta. I ta novinarka razgovarala s nama i sad muškarci, vamo namo, kao šta radiš, ko ima nadimak, ovo je ona, ja tad nisam imao nadimak i ona je mene pitala, ja kažem nemam, onda je neko rekao, ma imam, mi ga zovemo Kortina. I ja kažem dobro, i to se primilo, evo ja od tada ostao do Kortina. Šta je Kortina? Kortina je auto, Ford Kortina. A jeste ga vozili? Jeste, auto mog tate, koji je, hvala Bogu, često putovao, išao na službena putovanja, onda sam ja toj auto vozio, što legalno, što ilegalno. Počeo sam ilegalno, kad on ne zna, ode na put, ja maznem ključeve i tako. Aha, dobro. Hajde da pokušamo jednu sliku, hoću da vas pitam, da li znate iz koje je ovo godine i koja je kolekcija i za koju firmu bilo u pitanju? Sad ćete vidjeti gledalci na velikom ekranu. I vi ćete da vidite. Jel znate broj revija koje ste uradili? Ne. Hiljade. Šta je ovo? Ovo je, da li je Mura, da li Kluz. A možda i Beko. To je mnogo davno slikano. Sad sam ipak drugačije izgledao. Kažu ljudi da se nisam ništa promenio, međutim, ja kad vidim ove slike od nekad, ja sam svestan koliko sam se ja promenio. Ali moje promene se vide. Ljudi me prate. Interesantno je to zato što mi nismo baš skloni tome da muškarce ocenjujemo kao lepe i kad se to u Srbiji desi da za nekog muškarca kažu da je lep, onda je to znači da stvarno jeste lepo u svim parametrima. Za vas kažu da starite kao Sean Connery i da ste lepi u svim životnim dobima, a pritom Đorđe Pavlov je pravnik i ozbiljan preduzetnik. I vas to iritira kad vas i dalje gledaju kao lepog muškarca u kojeg se žene zaljubljuju, zavodnika ili kako se to kažu, ali imate cijel jedan ozbiljan život. Ja nemam ništa protiv da se u mene žene zaljubljuju i dalje, naravno, to je više priča, urbana legenda nego što je istina. Ja ne smatram da sam ja lep, ja sam neobičan, imam neku dobru energiju koju ja ovako lagano prenosim na druge ljude i tako. Svojevremeno je bio jedan vaš kolega, Bojan Selimović. Da, jeste, on je bio i direktor studija jedno vreme, Hanin otac. Jeste, i on je komentarisao nas 6-7 prve lige Beogradskih manekena i on meni kaže ovako, Đorđe, kaže, ja gledam tamo vas šest, ti si objektivno najružniji, ali kaže, ti zračiš najviše. I to ja volim tako pričam i to je istina. To sam ja. Da, ima nešto više od lepote, to je ta neka harizma koja je, ja mislim, sloj po sloj ličnosti. Čovjek se rodi sa tim, ali to nadograđuje. Manekenstvo nekad i manekenstvo sad, modne industrije, inače ono je bio Centro Tekstil. Centro Tekstil. Niste položili. Da, malo toga je bilo. Moda danas, moda nekad. Ja ne znam, moda je kao i muškarci danas, muškarci nekad. Moda je kao i sve promenljiva i ja smatram da je i također demokratična. Danas čovjek može da obuče šta god hoće ako se u tome osjeća dobro. Mislim da mu niko neće reći ajde što si demode. Ja lično nisam ljubitelj onako pomnog praćanja mode. Ja izaberem ono što meni dobro stoji, što bi rekli u čemu se ja dobro osjećam.
i ja to nosim. Da li je to moderno ili ne, baš ne znam. Recimo, evo sad imam ima ovih stretch farmerki što nose muškarci. Meni se to ne dopada, ali ako njih to čini srećnim, nek nose. Generalno, te stretch farmerke najviše vole debeli muškarci, to stvarno izgleda groteskno. Da, ima neki problem sada sa muškom modom. Automobili jesu muška stvar, pošto prelistavamo novine, u ovom intervju u Nedeljniku ekskluzivna vest da Mercedes vrlo verovatno dolazi u Srbiju. Vi ste upravo stigli iz Beča. Kad poredite, nekada je otići na zapad bila velika promena za nekoga ko dolazi iz Beograda, iz tada socijalističke Jugoslavije. Danas, kad uporedite Beograd, Beč, jesu li dalje tako velike razlike? Ne, nisu. Ima neki razlik, ali nisu velike. One su, pa ja kažem, mnogo manje ili čak zanemarljive. Jedino što je Beč ipak grad muzej. U Beč svakog dana se slije jedno 300, 400, 500 hiljada ljudi. To se vidi. To je prestonica jednog ogromnog carstva, da ne zaboravimo. To je, inače, taj sam život u Beču i Beogradu, bar tu gde se ja krećem u Beogradu, ali moja kretanja su uglavnom po centru, je identičan. Lepi kafići, lepi restorani, lepe žene, lepi muškarci, imam pojma, puno sveta, puno turista, živi, sve to onako, dešava se nešto, imaju lepih automobila i u Beču i ovde, motora, naravno, pošto sam motorista, ja to gledam svugde, pratim, ništa mi ne zaostajemo za Beču. Šta više, mi ih šijemo u tom nekom noćnom životu za jedno 6 dužina, jer Beograd je stvarno prestonica, da kažem, jednog kvalitetnog noćnog života, zabave jedne koja je baš dobra u Beogradu. Vi trenutno držite dva restorana, je li tako, u gradu? Ja držim dva kafića. Kafića, dobro. Kafića, znači nema hrane, sem što nabavim neke sladolede i tako dalje. Bavim se kafićima, inače ja sam po vokaciji ugostitelj, ja volim kafane, volim restorane, volim čak i hotelske lobije koje imaju šankove i tako, jednostavno, to sam ja. Kako posluju ovih dana? Da li primećujete da smo se oporavili, da se život vraća u normalu posle dve vrlo teške godine? Oporavljamo se i ja bih voleo da se to nešto brže dešava, ali ima promjena. Ja sam mislio kad je ova pandemija došla, nisam znao šta me je snašlo, šta je nas snašlo. Dobro. I kad je to sad, eto, pri kraju, nisam očekivao će se nešto još loše desiti. Pandemiju smo nekako pregrmili i sad je došao ovaj rat. Ja se nadam da će to brzo da se završi, da bi mogli da nastavimo neki normalan život. I? Pa, očekujem. Jel se život vraća u normalu? Da život se vraća. Da li su vam pazari u kasi danas isti kao što su bili pre korone? Pa, nažalost, nisu. Ne, nisu. Meni još nisu. Korona je mene i moje kolege onako baš desetkovala. I sad ja, recimo, plaćam neke dugove iz perioda korone, kad to moralo se održava neki privid rada, ali sad, eto, dugovi dolaze na naplatu. Ali ne samo ja, nego to većina ugostitelja, sem neki, da kažem, koji su baš prva liga po lokaciji, po ambijentu, po ponudi i tako dalje. Jedan od vaših kafića nosi ime Johnny. Da. Tako? I posvećen je? Posvećen je raznim Johnnyima. Svakom Johnnyu koje nešto znači u nekom, da kažem, životu, kulturnom, sportskom, umetničkom i tako dalje. Pa sad tamo imamo Johnny Štulića, Johnny Deppa. I samo su Johnny. Sve su slike Johnnya. Johnny Weissmiller, nemam pojma, Johnny Cash, Johnny Mitchell. I jednostavno kad smo pravili kafić, nismo znali kako, šta, da će se zove, da izgleda. Onda smo se setili da bi, eto, mogli omaž Johnnyima da napravimo i kafić se zove Johnny. E, dobro. Zato što Vračar je vaše mesto, tako? Od prilike. Baš kraj. Nije? Ja sam dugo živio na Vračaru i ja više volim Dorćol, moram priznam. Moj čovek. Dorćol je moja. Posebno Donji, ako biste mogli. Mi sirotinja sa Donjeg Dorćola smo zanemarili. Ja sam odrastao tamo preko puta Belonove pijace, to je obod Dorćola. Već škola mi je bila na Dorćolu i tako. Dorćol je moj kraj, Dorćol je, da kažem, ono što ja najbolje osjećam. Ima dušu. A Vračar je onako prestižan, je tako, ljudi iz Vračara negiraju neke, da kažem, druge krajeve, ali ja, za mene je Dorćol ipak broj jedan. Zašto pitam za Vračar?
vaš kafić Johnny i Johnny Depp, koji je jedan od Johnny-a kojem odajete počast, veliki prijatelj Srbije, je na, pogledajte sliku tamo, je na suđenju koje prati ceo svet, to je najpraćeniji proces ikada, on je bio lažno optužen i postavilo se za nasilje nad bivšom ženom, sada je on nju tužio i ima desetine svedoka koji tvrde da on nikad ni prema kome nije bio nasilan i ona se tu prilično upetljala i on je tražio 50 miliona dolara odštete. Pojavio se na suđenju sa kravatom koja na sebi ima mozaik hrama Svetog Save za motiv. To je kolekcija Mozaik, koja je, kada je bio u Beogradu, to mu je poklonjeno. On je tu kravatu stavio. U ponedeljak će biti moji gosti ekskluzivni ljudi koji su kreirali i koji su poklonili ovu kravatu Johnnyu Deppu, dakle, dali mu je ruke, a on je stavio na suđenju. Jer kroz istoriju Beograd imao više takvih poznatih prijatelja. Koga pamtite da je od svetskih legendi? Pa ja sad pamtim... Ovako voleo Beograd i Srbiju kao Johnny Depp. Baš kao Johnny Depp, ne mogu da se setim, ali su dolazili u Beograd razne te svetske face, Carlo Ponti, Sofia Loren, oni su meni bili gosti jednom od mojih restorana svojevremeno, Jack Nicholson, ovaj onaj, naravno pevače da ne nabrajamo, oni su dolazili i da pevaju i da se malo druže s nama Beograđanima. I tako... Mnogo sveta dolazi u Beograd, festovi su nekad bili, čudo prirode, svetska filmska elita dolazila na festove i tako. Brad Pitt je nešto tu bio, muvao se. Dobro, tad je bio početnik, nismo umeli da možda iskoristimo bolje to njegovo, ali ovo sa Johnny Deppom je... Inače, ovo mi se jako dopada, ova fotografija, ja imam pa još 6-7 fotografija Johnny Deppa u kafiću Johnny, ali bi voleo i ovu da imam, pa ću nekako da vidim da se organizujem, da ga tu stavimo, uramimo. Sa srpskom kravatom, sa kravatom sa Vračara. Da, sa kravatom sa Vračara. On znao kako je dobio, mislim, sama činjenica da je sačuvao u toj guži, u tom haosu u kojem on inače živi, kontinenta na kontinenti, da je obukao za njemu najvažniji događaj do sada u životu je za nas, kako bih rekla. Morate da mi pomorate da nabavim tu fotografiju da je uramimo veliko. Samo upisate Johnny Depp mozaik. I to je to. Mozaik hrama Svetog Save nosi najpraćeniji čovek na svetu trenutno. Jel ima Rusa i Ukrajinaca u Beogradu prema onome što vi vidite? Jako puno Rusa i Ukrajinaca ima. Recimo ja kad prođem tamo u zonom Knez Mihajlove, znači epicentrum Beograda, tu se čuje ruski i ukrajinski. Ja još ne razlikujem te jezike i meni je to sve isti, jedan jezik, ali je to onako pune mi uši tog jezika. I naravno u kafićima koje ja vodim, to je taj Johnny i Gradski mačor, vrlo često ima papo jedno 5-6 tih ljudi iz Ukrajine i iz Rusije. Piše štampa danas da je Evropljanima već dosta Ukrajinaca, Rusa to odavno su to pokazali, zato što kažu da su bahati, da se ne ponašaju lepo, da mnogo novca troše, čak i ta velika afera u Britaniji gde je jedna ukrajinska žena iz Ukrajine preotela muža svojoj, kako da kažemo, dobrotvorki koja je primila u kuću je doprinila tom negativnom imidžu Rusa i Ukrajinaca. Kako se oni koji su ovde ponašaju, kakav utisak imate o... Ja nemam loše iskustva ni s jednim ni sa drugima. Oni su dobri gosti. Mogu, Boga mi, da popiju čuda šta mogu da popiju. Stvarno? To dakle nije mit, jel? Ne, ja nikad nisam imao problem sa njihovim ponašanjem, čak i posle te neke veće količine pića. Normalni su, bar u kontaktima koje ja imam s njima. Jel imate gosti iz bivše Jugoslavije? Sad ne, ali dok sam radio u Skadarli, restoran Zlatni bokal, bilo gro gostiju iz bivše Jugoslavije gde je najviše bilo Slovenaca. Slovenci su dolazili onako rado u Srbiju i naravno Skadarlija je bila nezaobilazna destinacija. I znalo se da oni dolaze kod mene, ja sam imao prijatelje neke Slovence i tako, pa bude puna kafana Slovenaca. A ne samo tad moja kafana, nego cijela Skadarlija, ali onog vikendima je to bilo, ne znam, 70% gosti su bili Slovenaca. A ste ikad imali utisak i tada, a je ranije da smo mi iz bivše Jugoslavije braća, ili ipak ne? Pa ja sam poznat kao jugonostalgičar, ja to ne krijem. Jeste, nisam to znala. Ja ne krijem, ja mislim da je to bila jedna divna zemlja sa velikim perspektivama. Nažalost, desilo se to što se desilo.
meni nedostaje Jugoslavija, ja sam tu dobro živio, ja sam radio taj manekenski posao širom cele Jugoslavije, gde sve nisam bio, u raznim budžacima, od Slovenije, dole do Kosova, nekim čudnim mestima i tako. I meni je to prijalo i žao mi što se to tako završilo, žao mi što se uopšte završilo. Mislim da je to nečija greška, ali ajde. Jel ste u kontaktu sa ljudima sa kojima ste tada radili? Jesam, sa onima koji su pretekli, što se kaže, povremeno se čujemo, vidimo i tako. Ja volim da imam malo komunikaciju s njima, kad se sretnemo, to je, da duše jedva se prepoznamo, ali volim. Kako onda reagujete na slike koje se vide, recimo, u Dubrovniku, na Stradunu su mladi maturanti vikali za dom spremni i pokazivali Sieg Heil pre dva dana. U Slavonskom Brodu, evo, fotografije su bili obučeni u uniforme koje i roditelji su ih podržali i profesori. Pa ja mislim da je to skandal, da to je, ne znam šta da kažem, ali nisu krivi mladi maturanti, krivi su roditelji i krivo je društvo, što je dozvolilo nekom da zatruje te mlade nečim što je potpuno pogrešno. Znači, to je pogrešno, to je strašno. Ja uopšte nemam razumevanja za to. Međutim, šta kažem, to su deca. Neko kaže da se za zrelost neka stiče tek sa 25 godina, ne sa 18. Naravno, ovo je bez veze skroz. Ali činjenica da oni, njima je očigledno jasno da je to genocid, da su to ratni zločini za koje je neko kažnjavan i međunarodno. Dakle, Interpol je pratio, na primjer, Andriju Artukovića, to je posljednje što mi pamtimo. Nije to samo zabava, nije to ideologija. To je nesporno, međutim, ovi što ste mi slike pokazali, oni veze nemaju, oni nemaju pojma. Nisu naučeni. Ma nema, njih je neko tu rekao da to, sad su oni moderni, mi smo in, mi tu nešto, kako kao mi smo neki macani, mislim, to su budalaštine. Ja verujem da će velika većina njih jednog dana se stidi toga što su radili i da će u mnogome da promene mišljenje, da krenu da misle razumno i normalno. Dobro. Hoću za kraj da vas pitam, zašto se nije dogodilo da budete advokat u kancelariji Toma File? Ispričajte nam, kako je došlo do te ponude? Toma File i ja smo se družili u kafani Sunce dok se nas odirao, tamo smo bila jedna velika grupa advokata. Dom omladine za one koji ne znaju. Dom omladine jeste. I imali smo dobre odnose i ja sam onda studirao. Posle 9 godine ja sam uspela diplomiran. Baš ste temeljno studirali. Da, temeljno. Ja imam prosek 6,2, samo da se zna. Je li moguće to? 6,2. Kako? Kako vam je to uspelo? Imao sam dve osmice. Sve ostalo šestice. Sve ostalo šestice. Ali vi ste sve vreme radili dok ste studirali. Sve vreme sam radio. Pa ja radim od svoje 19. godine. Radim sve vreme. Izvinjavam se, stvarno nisam čula za prosek 6,2. 6,2, pa ništa, ja sam završio. 6,2 je 6,2. Naravno. Imam diplomu. I sad meni Toma kaže, ajde sad kad si diplomirao da se zaposliš kod mene u kancelariji, to je advokatski pripravnik, ja kažem, Tomo, te koje ti braniš, što on radi krvne delikte, pa ja bih osudio više nego bilo koji sudija, što bi ih osudio. A u suštini, ja sam znao da ću ja da se bavim ugostiteljstvom i kafanom i nekako posle tolikih godina shvatio sam da je moja misija da neke ljude činim srećnim i zadovoljnim. Bilo kroz moje manekinski posao, vide kako to treba da izgleda, da je to lepo, zadovoljni su tom slikom. Bilo kroz ugostiteljstvo, bilo kroz fitness klub. I bilo sad, ja sad poslednje dve godine radim na Kopovniku u Snow Stars timu u ski školi kao učitelj skijanja. Stvarno? Da, i to mi je jedno potpuno otkrovenje i jako sam srećan zbog toga. Nadam se da će zdravlje da me podrži još koju godinu. To mi je učitelj skijanja, pa to je divna stvar. Pa vi baš lep život živite. Pa ja se trudim da radim ono što volim. To je jako važno. Ako čovjek može da radi milione, ako tim poslom nije zadovoljan, neće biti sretan. A niste jurili pare? Ne, ja sam radio... Ali su se dešavale? Dešavale su se pare. Ja sam radio, sve što sam u životu radio, ja sam se trudio da to bude najbolje od mene za taj posao. I ti rezultati su onda se bili materializovali kroz pare, kroz možda nekakve priznanje i tako dalje. Znači, ja sve što radim, radim 100 na sat. Nema tu sad, ovo je ovo manje značajno, ovo više. Ne, ja radim to sve i uvek i sve snage. I to donosi rezultate. E sad, pare došle, pare i otišle,
šta da radimo? A čega vam je žao što je prošlo? Za čim žalite? Ne mogu da kažem sada da ronite suze vi za bilo čim, to se na vama vidi, da vi niste čovek tog opredeljenja u životu. Ali šta je moglo da bude drugačije? A moglo da bude drugačije, eto to da sam oko tome postao advokatski pripravnik. Pa ipak vam je malo žao, jel? Pa u nekom trenutku, moja pokojna majka mi je savjetovala da se ja ipak zaposlim tu. Ja sam rekao, ne mogu, majko, ne mogu, nije to za mene i tako. Žao mi je te bivše države, žao mi je nekih ljudi, posebno nekih žena koje sam olako prihvatio i olako ispustio svog života i tako. Ali to je sve život, nema tu šta. Idemo dalje. Uspomene ostaju, mada se i one malo gube iz memorije. Što nije loše. Što... Sad ima novo istraživanje da u stvari je jako dobro zaboravljati i da je ta, kako bih rekla, ta proces koji se dešava znak da ste zdravi mentalno. Dakle, ne bi valjalo, ne valja kad ljudi sve pamte. Jako je dobro kad se brišu podaci, to je dokaz da mozak radi kako treba. Kažu da, neki kažu da mozak nikad ne zaboravlja, samo se ti neki podaci potiskuju dublje slojeve svesti. Tako da, mogu bi ja da ičačkam nešto iz dubine mog mozga, ali nećemo da čačkam. Ali bolje da ne diram. A nećemo da čačkam, nećemo da diram. Ok, mnogo hvala što ste jutro bili. Dakle, ako ja dobro čitam ovo što ste vi rekli između redova, život se polako vraća u normalu. Da, život se vraća u normalu. Nadam se da će ovaj rat da se završi kako god, što pre, da bi se život vratio normalno 100%. Samo što pre da se završi, to je poenta i sa što manje žrtava. Đorđe Pavlov, ako vam kažem, to vam možda neće značiti mnogo, ali ako vam kažem Đoka Kortina, to vam znači simbol Beograda. Ako pričamo o ljudima koji u svom životu nisu napravili ništa čega bi u nekom zrelom dobu morali da se stide. Naučite nešto iz ovog prvi stavanja.